Kad je šta, kad ide muzika, kad... ajde da te čujem, mora prva audicija. Dođeš me. Evo. Mogu da, koju pesmu? Šta god, ja sve verujem. Ajde, pa ajde neku sad, neku aktuelnu. Aktuelnu, čekaj. Jedno mi se pripilo. Kasnila je na mom satu nova godina. Što smeš? Pa nije smešno mi ovako, ali odlično pe, nastavi. Neka bar je minut duže stara trajala, onda si me pogledao drugim očima, ja shvatila sam, ne zemala me. Odlično, položila si, Bože, pevaš. Ja sam položila. Pole, ali samo jednu pesmu. Dve. Ne možete, ko će izdržati dve da te sluša, ne seri. Pa kaži, malo preodlično pevam. Ma gde pevaš odlično, ajde, zajebaj, Miljana, pojma. Moraš nadožno da angažuješ da me nauči. Pa kogu? Pa to da može da se nauči, da se peva, to bi... Može, Miki, verujem, nije potreban samo...